Biblioteka Dimitrije Tucović predstavila je novu knjigu roman o pijanstvima, pisca Igora Marojevića. Zašto je on drugačiji od klasika književnosti o pijanstvima, znači počeo od Rablea pa do Bukovskog, Henija Millera ili Malcolma Laurija? Pa zato što propituje fenomene pijanstva uglavnom na ovim prostorima u 21. veku. Prosto nije bilo moguće da bude opisano ono što se dešava u 21. veku ranije, a to su vikend pijanstva, to je novi fenomen, chat pijanstva, gde se dvoje mladih ili različitih polova, a može biti istih, šta ja znam, pod uticajem pića lako zbliže preko četa i tu dođe do braka, do veze, a ako dođe do braka može i do krvne osvete. U svakom slučaju, to je recimo novi fenomen. Zatim, moj glavni junak nije Bojem i Dendi kao u tim klasičnim delima o pijanstvima, nego je to jedan, da kažem, japi ili post-japi pijanac koji završava sve svoje obaveze na vreme, ali pošto on nije samo profesionalac u ovom poslu, nego je profesionalac u alkoholu. Zatim, žene, ne bih rekao da više piju danas nego ranije, nego su pod manjom paskom društvenom, odnosno manje je prepoznato kao zlo videti ženu koja pije, pa prvi put imamo roman u kojem žene piju koliko i muškarci. Zatim, zašto je drugačiji roman od svih tih romana? Moj glavni junak nije neki, znači, pijanac koji je to nastao u formativnom razdoblju za pijance između 25. i 35. godine. Ne, to je čovjek koji tek sa 38 godina se navlači na alkohol i 39, 40, tako, i po tome je takođe drugačiji. Moj glavni junak pije zato što se vratio sa zapada, on ima vrlo konkretan razlog, on se vratio sa zapada u Srbiju zbog više razloga, a i on doživljava šok kulture. Kao što je doživljava šok kulture kad je otišao iz Beograda na zapad. I on prosto ne može da nađe način da premosti taj šok kulture i on pomisli da će ga lakše premostiti uz pomoć dve u stvari, a to su jedan alkohol i dva promiskuitet, pošto ima dosta slobodnih žena u Srbiji, što ne čudi s obzirom na to kakvi su muškarci, a ne čudi kakvi su muškarci s obzirom na njihov ekonomski poraz i na ratne poraze tokom 90-ih. Uglavnom, on zaista neko vreme funkcioniše lakše u društvu i trpi lakše taj šok kulture, zahvaljujući baš alkoholu i promiskuitetu. Međutim, šta je problem? To je ono što je na kratki rok često dobro, to je često na dugi rok pogubno ili loše, i onda on vidi da je postao alkoholičar. Više zaboravlja on naša kulture, znači sada mora se leči. On se leči, ali neuspešno. I sada, ja ne volim da dajem konačne istine i da dajem konačne poruke, ja volim da dam materijal i za razna tumačenja, i da li se moj junak skinuo sa alkohola ili ne, da li je on oporavio jedino čisto što je imao u životu, ljubav ili ne, ja sam to ostavio dvosmisleno, kraj je otvoren, pa tako ja vidim da ljudi, čitaoci u stvari, u zavisnosti od svog kulturnog backgrounda, trenutnog raspoloženja, tumače kraj romana ili kao happy end ili kao katastrofu. I ja sam to želeo da postignem i vrlo sam zadovoljan komunikacijom s čitaocima u vezi sa ovim romanom. Ima sredina gde uglavnom zaista se pije za vikend i gde jako malo ljudi piju tokom radnih dana. Imaju dobro plaćen posao ili uopšte neki posao i ne žele da ga izgube, i prosto što je čovjek stariji, teže podnosi alkohol, u smislu mamurluka, koji do duše najpodsticajniji moment u pijanstvima, u smislu da najviše ideja dobije čovjek tokom mamurluka. U Beogradu postoji ta kombinacija nekog starinskog pijanstva i tih vikend pijanstava, i po tome je Beograd specifičan. A recimo u Ljubljani, koja je takođe pomenuta u romanu, mada je Beograd jedan od glavnih junaka romana, uz glavnog junaka već postojećeg, bezimenog tog pripovedača, u Ljubljani postoji jako vikend pijanstvo, ali jako je i to dnevno pijanstvo, to je pijanstvo radnim danima. U Guadalajari, u Meksiku, je to još jače izraženo. U Barceloni, vikend pijanstva. Ja sam prikazao ta pijanstva i u regionu, i znači u Meksiku i u Barceloni, zahvaljujući tome što je glavni junak kao
relativno uspešan poslovan čovek, umetnik, dobija mnoge pozive, ide i tamo i vamo, tako da to nije samo priča o pijanstvima u našoj sredini, nego je to priča o pijanstvima danas, na raznim meridijanima u 21. veku. Ja sam morao, nažalost, da se za potrebe istraživanja građe čak žrtvujem i čak neko vreme i da pijem. Takođe, ima dosta doživljaja ljudi iz moje okoline koji su takođe pili, mada nisu to činili da bi mi poslužili za građu, nego iz nekih drugih razloga. Ja sam se žrtvovao za građu, ja sam ugradio sebe ovog puta u roman možda 65%, 66%, dve trećine, apsolutna većina, dok je u drugim romanima to bio slučaj možda 50-50, u odnosu na fikciju. Naravno, nisu samo moja pijanstva u pitanju, nego su to i pijanstva ljudi oko mene, i osim toga, moj glavni junak, on nije samo da pije, on se iskida sa alkohola, takođe i gleda ljude koji piju, i u tom smislu naslov je baš zato u pluralu. To nije pijanstvo, to su pijanstva. Razna pijanstva, raznim meridijanima, sa strane raznih junaka. Autor ističe da je kraj romana otvoren za različita tumačenja, kao i da je dobio odlične kritike i pozitivne reakcije publike.